Kažu da se bogatstvo meri slobodnim vremenom. Ali u odnosu na to kako moj život sad izgleda više novca. Da, bravo. Pobediti na Lutriji ili živeti 2 puta duže? Pobediti na Lutriji. Tačno. Dobar dan, poštovani gledalci, na redu je još jedna emisija Ili Ili. Čast mi i zadovoljstvo da danas moj gost bude Radovan Vujović, glumac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje snaš. Jeste spremni? Može. Više novca ili više vremena? Kažu da se bogatstvo meri slobodnim vremenom. Ali u odnosu na to kako moj život sad izgleda više novca. Da, bravo. Pobediti na Lutriji ili živeti 2 puta duže? Pobediti na Lutriji. Tačno. Gledati dobar film ili čitati dobru knjigu? Knjigu. Poklon za rođendan ili novac? Šta više volite da? Da li biste bili osoba koja ste sada ili postali neko drugi? Pa ajte ovo što je već. Sada. Ne bi tu ništa mijenjao. Ne znamo šta je ono drugo. Aha, neizvestnost. Da. Dobre cipele ili dobar sat? Cipele. Jutarnji ili večernji tip? I jedno i drugo. Po potrebi. Po potrebi, da. Leto ili zima? I jedno i drugo. Ne može. Emisija Ili Ili. Pa leto, ajte da kažem. Dobro. Da li je život izazov ili igra? Izazov. Imati ili biti? Biti. To je to. Jednostavno. Hvala. Ne rečeno. Eto, poštovani gledalci, čuli ste naše odgovore, odnosno odgovore Radovanove. Svako dobro, vidimo se. Doviđenja.